Očekivano najveću pažnju na današnjoj sednici lokalnog parlamenta izazvalo je usvajanje takozvanog trećeg rebalansa budžeta u ovoj godini. Posle polemike koja je trajala više od 60 minuta, odbornici su usvojili ovu tačku. Rebalansom je 146 miliona dinara preusmereno izdvojeno za određene investicije, projekte, finansiranje ustanova i preduzeća. I ova današnja sednica je bila vrlo efikasna, sprovedena na jedan demokratski način sa puno diskusije i svakako jedna od najvažnijih tačaka je bio treći rebalans budžeta za ovu godinu i tu smo stvarno mogli da čujemo i gradonačelnika i zamenika gradonačelnika, naravno i opoziciju koja je imala svoje primedbe kao i uvek. Prosto da vam kažem, ja sam sama uživala slušajući obrazloženja i diskusiju i prosto sam bila ponosna i mislim da je velika stvar da grad Pirot ima ovakve ljude, tu pre svega mislim na gradonačelnika Vladana Vasića, koji ima viziju razvoja grada Pirota i koji ide ispred svog vremena. Tako da sledi ga ekipa, ljudi koji su oko njega i uživala sam u toj diskusiji i o tom njegovom obraćanju. Usvojeni izveštaj o izvršenju budžeta u prvih 9 meseci ove godine. Odbornici su doneli odluku o utvrđivanju prosečnih cena kvadratnog metra nepokretnosti za utvrđivanje poreza na imovinu za narednu godinu. I tu je načelnica finansija Ivana Malinović jako dobro to objasnila, tako da naši građani ne treba da budu zabrinuti, znači gde god je moglo, spuštane su cene, negde će porez biti veći, a biće i situacije gde će porez biti manji, tako da građani stvarno ne treba da strahuju. Za direktora javne ustanove Turističke organizacije Pirota imenovan je doskorašnji direktor Bratislav Zlatkov. To će biti njegov treći mandat na čelu ove javne ustanove. Treći mandat, mislim da nas jako puno posla čeka, da smo u oblasti turizma tek, što kaže naš narod, zagrebali i da smo krenuli, najbitnije je dobra saradnja i sa institucijama, ustanova, sa gradskom upravom, jer svi oni projekti koji se odnose na infrastrukturu koja je nama bitna u turizmu, sigurno da puno znači i dosta se radi oko toga. Ono što sam ja rekao da je možda interesantno i da ćemo se motivisati da to uradimo, da što više mladih ljudi uključimo, da li će to biti direktno u javnoj ustanovi ili u nekim udruženjima koje se bave promocijem i razvojem turizma, da promenimo i poslovni prostor, da stvorimo taj infocentar kakav dolikuje, jer Pirot se stvarno dosta pojavljuje, dosta dobrih članaka iz raznih segmenta života odlaze iz Pirota, iz kulturnog života, sportskog, političkog, na kraju krajeva, ekonomskog, privrednog, turističkog, tako da je ta saradnja jako bitna, da sačuvamo sve naše brendove, da sačuvamo prirodno bogatstvo, gde je park prirode Stara planina i rezervat prirode Jerma, i da naš grad, da ljudi stvarno dolaze u naš grad, da uživaju, da provedu mnogo više vremena nego sada. Između ostalog, odbornici su danas usvojili i izmene plana i programa poslovanja komunalca i javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta.